Zavučića se svaki novi dan pretvorio u novu predstavu i novu veliku laž koju mora da izmisli kako bi ovaj narod držao i dalje u stanju hipnoze i kako ne bi došlo do očekivane i preko potrebne pobune kojom bi smo konačno uspeli da se rešimo jednog štetočinskog, kriminalnog i zaista ubilačkog režima u odnosu na sve srpske nacionalne, vitalne i državne interese. Poslednja predstava koju je Vučić odigrao, a koja je ovu državu i ovaj narod koštala nekoliko stotina miliona evra štete, je ovo što je bilo u Moskvi, na sastanku, odnosno u Sočiji u Rusiji, na sastanku sa Putinom. Naime, svedoci smo da je propagandna mašinerija Vučićeva i on lično, taj sastanak prikazali kao neku vrstu boja u kome on, jel te, kao, pukovnik krenuo, a to su njegove reči, da ili se dogovori ili u tom boju pogine. I naravno, pošto niko nije očekivao jel te, da može da izgubi, ispostavilo se dakle, da je proglasio pobedu, kao što je proglasio pobedu prilikom pregovora sa kosmetskim Albancima, sećate se onih 5-0, kao što je proglasio pobedu pri Vašingtonskom sporazumu, kao što inače proglašava pobedu u svemu mogućem, bez obzira koliko ta pobeda u stvari košta i bez obzira koliko je ta pobeda u stvari i u suštini poraz po državni i nacionalni interes, ali to Aleksandra Vučića uopšte ne interesuje, njega interesuje samo da 3. aprila naredne godine na izborima pobedi. I tome je podređena svaka moguća njegova aktivnost, opet kažem, bez obzira koliko će to dugoročno ovaj narod i ovu državu koštati. Naime, na sastanku sa Putinom, Aleksandar Vučić nije ništa dogovorio. Nije dobio povoljnu cenu gasa, kao što je to predstavljeno. Nije završio sastanak kao vrhonski diplomata koji je uspeo da uveri Vladimira Putina kako Srbiji treba da da nekakve povoljne uslove. Ništa od toga se u Sočiju nije desilo. Naime, Aleksandar Vučić je u Sočiju u suštini odbio da potpiše ponuđeni dugoročni desetogodišnji ugovor, dosta povoljan po državu Srbiju i po srpski narod u celini, već se na sastanku pozvao na klauzulu iz postojećeg ugovora iz 2011. godine, koju je pre, pro, podpisala još prethodna vlas, dakle, ona Tadićeva vlada u kojoj je ministar energetike i rudarstva bio profesor dr. Petar Škundrić, klauzula u tom ugovoru koja postoji glasi da bilo koja od strana, dakle, bilo srpska, bilo ruska, može, da traži produžetak važenja istih uslova koje se nalaze u aktualnom ugovoru dok se ne postigne dogovor o novom. I samo je to traženo i to je, da tako kažem, ruska strana prihvatila, jer i da nije htela morala bi po slovu potpisanog sporazuma i ugovora koji ima. I dakle, ništa se u Sočiju nije desila, nikakva pobeda, nikakve generalske lente Aleksandar Vučić ne zaslužuje, naime, opet kažem, On se samo pozvao na postojeći član ugovora koji je potpisan još u prethodnom periodu, a protiv koga je njegova ministarka Zorana Mihanović bila sve vreme i pokušavala ovih deset godina da ga obori. Taj ugovor je takav da postoji naftna formula za računanje cene gasa. Ona se u ovom momentu ispostavila kao povoljnija, mada u nekim ranim periodima i nije bila, mi smo u nekim ranim periodima po toj istoj formuli plaćali drastično skuplji gas nego li na primjer što je bio uh, gas u, na zapadu Evrope, jer je tržišna cena koja je druga moguća formula za određivanje cene zemnog gasa u mnogim periodima u ovih 10 godina bila povoljnija. Međutim sve su procjene da je ta naftna formula ipak povoljnija i Ruska strana je nama ponudila miks, kombinaciju naftne i tržišne cene po kojoj bi Srbija trebala da u narednom periodu plaća gaz. Međutim, u izbornim uslovima Vučiću nije odgovaralo da to potpiše, odgovaralo mu je da prolongira i to je i uradio. Dakle, nema pobede, ponavljam, nema nikakve, sa druge strane, ni uštede u ovome što je on uradio, jer je... Za takav dogovor sa ruskim partnerom a, založio dosta nacionalnog interesa, jer i Srbija ima određena podraživanja prema Gazpromu. A, Srbija ima određena podraživanja u pogledu rudne rente, Srbija ima određena potraživanja i u pogledu uspostavljenog novog gasovoda, pa tranzit preko Srbije a, se naplaćuje tranzitna taksa. I druga potraživanja ima srpska strana, te, ta potraživanja prevazila za nekoliko stotina miliona evra. Naravno, kada ste došli, na način na koji je Vučić došao sada u Moskvu, e, praktično na kolenima, da bi dobio predizbornu priču, dakle, ne državnu i nacionalnu, nego predizbornu, onda ste, naravno, založili mnogo toga drugoga, da biste dobili ono što vas u stvari interesuje, reklamu. Dakle, za jedan zagrljaj sa Putinom, Za jednu sliku sa Putinom Srbija je platila, srpski narod je platio, a da to Rusi nisu tražili i da to Rusi nisu hteli, naprotiv, oni su nama nudili i nude nam kvalitetne dogovore u energetici, međutim Vučić te kvalitetne dogovore ne sme zbog Zapada da potpisuje, nego li smo jel te, dobili šaradu koja nas je koštala nekoliko stotina miliona evra. I ko zna koliko mi takvi šarade imamo svaki dan? Evo najavi je sada, i ja sam više puta o tome javno pričao i imam potrebu da narod upozorim, ne bili smo se svi zajedno politički pobunili protiv toga i izveli političku pobunu, izazvali političku krizu vlasti i na kraju političkim metodama nakon krize svrgli ovu štetočinsku krizu vlast. Naime, da bi se dodvorio američkim krugovima oko Josefa Bajdena, u posljednjim više od tri meseca Aleksandar Vučić intenzivno rasprodaje preostali srpski resurs. Jedini srpski preostali strateški resurs jeste sektor energetike. Tu nije izvršena privatizacija, tu je još uvek država kontrolor najvećeg dela sektora energetike, pre svega elektroenergetike i gasa, ali u elektroenergetici smo gotovo stoprocentno vlasnici mi, kao država i mi kao građani Srbije. To je sektor koji vredi puno milijardi evra. Tržište električne energije u Srbiji na godišnjem nivou vredi nekoliko milijardi evra, ima perspektivu rasta, elektroprivredna preduzeća u Srbiji, i prenosne mreže, i distribucija, i elektroprivreda Srbije u zbiru vrede preko 10 milijardi evra i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je vredna imovina. Ovi Vučićevi kriminalci su bacili sada oko na to, hoće to da otmu, hoće to da privatizuju, a pre toga hoće da se obezbede, pre svega kod Amerike, kako bi tu završnu pljačku mogli da izvrše uz njihov blagoslov. I to rade tako što sada američkim krugovima nude da u Srbiji grade nuklearnu elektranu. U Srbiji je zakonom zabranjena izgradnja nuklearne elektrane još od černobilske katastrofe koja se desila 86. godine prošloga veka. Zbog toga postoji moratorium na izgradnji. Taj moratorium nije samo donesen zbog te pretnje koja se u slučaju Černobila pokazala kao opravdana pretnja, dakle i strah da je moguća takva, takva, takva jedna katastrofa u nuklearkama, ali mi oko naše teritorije imamo mnogo bliže nego što je Černobil, mnogo nuklearnih elektrana, tako da u principu ne daj Bože da se u nekoj desi neka havarija, ne bi nas to zaobišlo, međutim i iz drugog razloga je donešen na odluka da se nuklearke u Srbiji ne grade, naime kada gradite nuklearke, onda se intenzivno vezujete za neku stranu sveta koja vam je isporučila opremu. U principu, opremu mogu da vam isporuče Amerikanci ili Rusi. Mogu i Francuzi, Kanadjani, sada i Kinezi, ali ove tri države, Francuska zbog svoje vojne slabosti, Kina zbog svoje tehnološke slabosti u oblasti nuklearne energetike i Kanada zbirno i vojne slabosti i tehnološke e, manje snage negoli što su Amerikanci i, i Rusi, su ipak u ovom smislu drugog reda. Nuklearke, kada gradite, zadužujete se u parama, ozbiljno, ali se vezujete i bezbednostno, vojno i na svaki drugi način, ponavljam za onoga ko vam isporuči opremu. To je plan koji su Vučićevi kriminalci smislili, je koju on sada sprovodi, jer znaju da su Srbi protiv Amerike, u velikoj meri i opravdano, ali, ajde da kažem, u politici nema te vrste emocija, dakle, ima i opravdanosti i neopravdanosti, zašto toliko se u Srbiji ljudi protivi, ali setimo se bombardovanja i odma svako od nas ima tu zebnju, znaju, dakle, da je Amerika ovde neomiljena, znaju da je NATO još neomiljeniji od Amerike, I onda su smisili način kako će u suštini da uguraju Srbiju potpuno u čelični ili uranijumski zagrljaj Sjedinjenih američkih država tako što će se uzeti njihova tehnologija za nuklearne elektrane. NATO lobista Rade Basta, dio, direktor Beogradskih elektrana, u ime Vučića, dakle, lično Vučić mu je naredio da on sada počne da promoviše priču da je Srbiji potrebno skidanje moratorijuma na izgradnju nuklearki, da ubeđuju ogromnim parama koje se u medijsku kampanju ulažu i u lobiranja po terenu da praktično nema života bez nuklearnih elektrana i da nema ni jedne mane ta nuklearna elektrana, igrajući na to da narod naravno, aj što bi znao toliko o tehnologijama, znao šta znači kada izgradite takav objekat, pa da onda morate narednih 60 godina, najmanje, da kupujete opremu, da kupujete gorivo od istog ponudjača, da vršite remonte preko onoga kojim vam je opremu isporučio. Dakle, kao, ajde da probam da približim narodu, kao kada uzmete auto na leasing. Nije vaš, stalno ga isplaćujete i u svakom momentu, ako bi slučajno ne bi mogli da platite, to vam se oduzima. U ovom slučaju bi nuklearka otišla onome ko vas je kreditirao, a onda bi oni naplaćivali električnu energiju i izvukli svoju investiciju iz džepova građana. Sa druge strane, imate vojno vezivanje za tog ko vam je prodao opremu, jer taj otpad iz same nukleareke po pravilu završava u oružju nuklearnom, ili u najmanju ruku se pohranjuje u depojima bezbednostnih, agencija koje su povezane sa, sa, sa onima koji, koji vam nuklearnu isporuču. To isto radi i Rusi, da kažem, svaka strana sveta koja se bavi nuklearnim elektranama, to radi. E sad, još jedna specifičnost u ovom nuklearnom lobiranju koje Vučić radi, jeste što on u stvari pregovara sa krugovima oko Bill Gatesa, i nemojte se iznenaditi, dakle, nije Bill Gates samo u računarima, praktično je sve manje u, tim temama, vidimo da je u temi lekova, vakcina, korone i tako dalje i tako dalje. Međutim, najnovija ulaganja koji ima jeste preko firme TerraPower razvija male nuklearne reaktore prefabrikovane koji se grade u fabrici i onda donose i stavljaju na lice mesta. A, to su nuklearni reaktori snagi između 50 i 100 MW. I on planira da negde 2028. godine to krene u eksploataciju. I zato nije čudno što sam Rade Basta pominje upravo tu firmu i poziva vlast da se sa njome dogovori. To je, opet kažem, sve radi se po nalogu samog Vučića i on planira da preko tih krugova sebi kupi naklonost Džozafa Bajdena i njegove administracije. I da onda na bazi toga kaže nalik na Tita svoje vrijeme istorijsko ne istoku. I da ovu zemlju ekspresno uvede u sve tokove saradnje ne čak ni sa Evropom, nego direktno sa Amerikom i NATO paktom, da ovdje budemo batina u njihovim rukama. Vazali i u potpuno podređenom odnosu zavisni i ekonomski, i vojno, i energetski na svaki drugi način. Dakle, to je plan da bi se očuvao na vlasti, ne žali dakle, para, ne žali, naravno kad krade od nas i dakle, naših para, ne žali, ne žali naših života, ne žali našeg interesa, sve dakle, da bi se očuvao na vlasti. Vrlo je bitno reći i to, da umesto, pošto ja se ovom temom verovatno vaši pratioci znaju, bavim i stručno, to je dakle oblast za koju sam se školovao, ja sam elektroinženjer i neko ko uskoro treba da branim doktorat upravo na temi energetske politike, energetskih strategija. Ono što je bitno, postoji alternativa za nuklearnu energiju. Jer da je ta nuklearna energija i da su nuklearne elektrane jedino rešenje, onda bi to rešenje svako primenio i više svet ne bi imao problem. A svedoci smo da takvo univerzalno rešenje još niko nije smislio i da neke nacije, a tu pre svega mislim na Nemačku, nisu budale zašto ne uzimaju nuklearnu tehnologiju, zašto gase postojeće nuklearke, pa ne žele upravo da imaju ovu vrstu zavisnosti. Jer nemaju svoje izvore energije, nemaju uranijum, Francuska, na primjer, ima u Nigeru svoju bivšoj koloniji, pa onda odande donosi jeftino gorivo, pa se njima isplati i sigurni su si da će imati trajno relativno jeftino gorivo. Međutim, kad bi ga kupovali od nekog drugog dobavljača, sigurno ne bi išli na toliki broj nuklearki. Dakle, razlika je velika i što je, na primjer, francuzima dobro ili... Amerikancima koji takođe imaju ili Rusima koji imaju svoje gorivo, već Nemcima nije. A pogotovo nekim Srbima nije dobro da imaju nuklearke. Kad već imamo ugalj koji možemo da eksploatišemo bez ikakvog problema narednih 30 i jače godina. Kada možemo sada da otvorimo vrlo jasno pitanje Kosovskog basena gde je najveća rezerva uglja, naših ulaganja u te rudnike, kao države Srbije, prava države Srbije, Ne samo po rezoluciji 1244 i po našim zakonima, nego i po uh, tržišnom pravu onoga što je država ulagala na kosmetu dok je tamo bila u punom kapacitetu, i u elektrane i u rudnike. Postoje načini, oni će još dodatno se razvijeti kako vreme prolazi, da termoelektrane ne zagađuju, da se ugljenik pohranjuje u zemlju. Postoje načini da se vrši gasifikacija uglja, pa da se on u gasovitom stanju kao prihvatljivo ekološko gorevo koristi i tako dalje. Dakle, postoji kad imate resurs, vi onda na njemu mnogo toga možete da radite. Dakle, Srbiji ne treba nuklearka jer imamo uglja dovoljno dugo, a i možemo i treba da se borimo i za kosovski bazen, de, basen gde je još mnogo više toga uglja. Takođe, Nemačka i Rusija, a dominantno Nemačka, ulažu ogromnu količinu para, i svega drugoga u razvoj vodonika kao goriva budućnosti. Zašto to rade Nemci? Pa zato što je to gorivo koje mogu da dobavljaju, mogu delom da proizvode, mogu gasovodima postojeći da ga dobiju iz Rusije, a Rusija može mnogo da ga proizvede i zelenog vodonika elektrolizom vode i takozvanog plavog vodonika preko eksploatacije gasa i nafte, ono što preostane može iz njega da se izvlači, određenim metodama, takozvani plavi vodonik, i jedan i drugi mogu do Evrope da budu transportovani postojećim sistemom gasovoda, čime ovi gasovodi koji su se sada gradi, koji će se graditi kao ozbiljna, kao ozbiljna infrastruktura, dobijaju na značaju u narednih čita vek. E to Srbiji treba. Dakle, nama treba strateško partnerstvo sa Nemačkom i sa Rusijom na polju vodonika. Tu bi mogla naša pamet, naše iskustvo, naši inženjeri, naše znanje, sve to što imamo, da dođe do izražaja. I tako bismo mogli dugoročno da rešimo krizu, odnosno da rešimo problem snabdevanja električnom energijom u narednom veku. Takođe, novac treba ulagati u digitalizaciju prenosne mreže, u digitalizaciju distributivne mreže, da se naprave da budu pametne mreže, da se u njih uključuje mnogo malih izvora električne energije i da se onda može s njima upravljati u perspektivi da se dodaju i u baterije, odnosno skladišta za električnu energiju, da se prave male ekogeneracije za proizvodnju električne i toplotne energije na zemni gas i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi možemo na jedan efikasan način da rešimo svoj energetski problem, Da ne budemo toliko energetski zavisni i da na bazi toga planiramo jednu pravednu i održivu budućnost. Zašto sam ja sada odlučio da pratioce se uh, ovoga YouTube kanala pa i one ljude koji mene prate u mom političkom delovanju na neki način pokušam edukovati u jednoj oblasti koja nije uh, svakodnevna. Prvo... Uh, Oblast energetike je kičma, opstanka i razvoja bilo koje države. Čitava ujdurma, čak i oko ove korone, verujte mi, ne vodi se da bi se vakcinisali ili ne vakcinisali ljudi. Vodi se da bi se uspostavio novi poredak raspodele globalnih resursa, gde su energetski resursi ključni. I kao što vidite, Glavni rad se vodi, da li će se koristiti gas ili nuklearna energija, da li će se ići ka vodoniku, na koji način će se završiti era nafte, kako će se uključiti ogromna količina električnih automobila u promet i tako dalje i tako dalje. To je nešto što se valja iza ove magle, guste magle koje je spuštena koronom, kako bi ove tuče, bukvalno tuče ratovi koji se vode mogli, između velikih, mogli da se završe. Mi mali, mislim da male države, moramo da nađemo najbolji način kako ćemo da obezbedimo sobstveni nacionalni interes. Da bismo našli taj način, prvo moramo da znamo šta se dešava, šta su nam uopšte opcije, šta su nam mogućnosti. A da bismo to mogli, to moraju neki ljudi koji se time bave ako ja se bavim energetikom iz ličnog iskustva, prakse, 20 godina što školovanja, što rada, stoji iza mene u sferi i sektoru energetike, i onda mogu da kažem, je, ljudi, Srbija može na bazi uglja, energetske efikasnosti obnovljivih izvora energije da prespoji do i, i vode koje imamo, da prespojimo period do neke 2040. možda i 50. umeđu vremenu da se orijentišemo na vodonik i da onda 2050. godine zaokružimo priču gde ćemo imati jedan, to se kaže, karbon neutralnu ekonomiju i karbon neutralnu energetiku. Dakle, možemo na taj način. Vučić, i zašto sam vam pričao oko sastanka u Rusiji, i oko ovog lobiranja za nuklearnu energetiku, on ne razmišlja strateški u nacionalnom interesu, on sada vidi šansu da se preko nuklearki, dogovori sa Amerikancima i da kupi zaduživanjem Srbije za 10 milijardi evra i davanjem tržišta elektroenergetike njima, direktno Bilo Gejcu i tim krugovima, dakle on time hoće da plati i kupi sebi vlast, ne zainteresovan za to što ćemo mi onda biti praktično energetski robovi i u vlasništvu onoga ko nam je isporučio tu opremu, a ovo što sam na početku rekao, u Rusiju je otišao da bi dobio jednu sliku, i za to isto založio ogromnu količinu naših para i ona, dakle, ljudi vodi u propast. Iz tog razloga, i time ću zaključiti, ja lično kao čovek, Narodni slobodarski pokret kao partija, podržavamo i na svaki način, što direktno, što ono narodski rečeno bočno, pomažemo i podpomažemo svaki od ovih opravdanih skupova, protesta i malih pobuna, koje se dešavaju. Ova najnovija oko Rio Tinta i zakona o referendumu i novog zakona o, ili predloga novog zakona o ekspropriraciji. Sve to podržavamo, učestovat ćemo ljudi, svi oblici građanske neposlušnosti su sada neophodni, sve snage moramo uložiti da izazovemo političku krizu, da ona kulminira bukvalno da kulminira u izbornom danu, bez obzira da li će opozicija i ko će od nas na izbore izaći ili neće izaći, dakle potpuno je to nevažno, dakle svako onaj ko je protiv Vučića, a ja molim Boga da je to većinski, uveren sam da je to većinski deo ovoga naroda, će naći načina da ličnim snagama potpiruje pobunu i da mi onda tog 3. aprila naredne godine Započnemo proces rušenja. I završimo vrlo brzo proces rušenja Aleksandra Vučića time što mu nećemo dati da zatvori izborni proces time što ćemo mu izazvati krizu u izbornom danu i taj izborni dan treba da traje toliko dugo koliko je potrebno da se ovaj zločinački kriminalni režim pošalje na smetlište istorije, a da onda napravimo normalne izbore da onda napravimo jednu normalnu situaciju u zemlji i da onda i o ovim stvarima kao što je energetika i drugim strateškim granama možemo da razgovaramo na jedan razuman način i da imamo vlast koja će o tome razmišljati kako da pomognemo našoj deci i unucima da obstanu, a ne kako da sačuvamo jednog šarlatana i bolesnog megalomana, samozaljubljenog, uplašenog, ucveljenog, i u konstantnim planovima samo kako da se sačuva, jer zna da onim časom gubitka vlasti za njega prestaje verovatno i lična sloboda, ili sigurna sa lična sloboda i, što bi narod rekao, zna on da ga čeka ono kako seješ tako žanješ. Seo je zlo, seo je loše, seo je lopoviju, krađe, podele, mržnju, teško može očekivati da odgovor na sve to bude neki dobar. Mene otac ceo život uči i ponavlja mi zlu raditi, zlo raditi, a dobrom se nadati to ne može. Aleksandre Vučiću, previše zloga radiš, ne nadaj se dobro.